Prema nekim podacima, za preko 90% saobraćajnih nezgoda odgovoran je čovek i sve ono što sa sobom nosi, te se konstantno mora raditi na povećanju saobraćajne kulture koja se može posmatrati kao deo opšte čovekove kulture i izgrađuje se u periodu od rane mladosti do poznih godina. Sa decom radimo najviše zato što smatramo da ako radite od predškolskog uzrasta sa decom i uvodite ih u svet saobraćaja ovakav kakav jeste na vreme i onda kontinuiranom edukacijom kako oni odrastaju, dolazimo do jednog sistema i možemo da kažemo jednog vaspitanog saobraćajnog sistema. Najteže je raditi sa mladima zato što oni imaju potpuno neka druga interesovanja, najteže je animirati da dođu na naše predavanje, na naše edukacije, ali verujte mi, kada dođu i kada vide šta mi njima pričamo, sve to ostane negde u glavi. Kada ljudi shvate da pojas vezuju zbog svoje bezbednosti, a ne zbog nečeg drugog, da ne konzumiraju alkohol i psihoaktivne substance zbog svoje bezbednosti i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju, mi im ukazujemo na sve bezbednostne rizike i to se polako prima. Kao što smo imali problem sa traktoristama. Do pre 5 godina niste imali ni jednu tablu za spora voza, ni jednu rotaciju na traktorima da vidite. Sada je već to druga priča. Radili smo dugo, radili smo kvalitetno, bili smo uporni i to polako daje rezultate. Plan Saveta za bezbednost saobraćaja grada Kruševca za narednu godinu je već definisan i usvojen od strane Agencije za bezbednost saobraćaja, a kao i ranijih godina biće usmeren ka najugroženijim učesnicima u saobraćaju. Mi smo ove godine imali jednog poginulog pešaka, jednog putnika u vozilu, jednog motoristu i jednog biciklistu, tako da ćemo sledeće godine malo više aktivnosti raditi ka tim ugroženim i ranjivim kategorijama, ali svakako ćemo pokriti apsolutno sve kao što smo radili do sada. Mi jednostavno imamo rezultate i ne vidim razlog zašto bi menjali našu koncepciju rada kada je ona u prethodnom periodu dala rezultate. I još jedna veoma važna stvar, s ovim ne sme da se stane, ovo mora da se radi svake godine, mora da se radi sve više i više i sami možete da primetite da je saobraćaj već sad prepoznatljiva tema u gradu Kruševcu, da ljudi o tome pričaju, da znaju šta je za bezbednost saobraćaja. Velika naša medijska aktivnost, rad na terenu je doprinela 1%, naravno tu uključujemo i hitnu službu i vatrogasno-spasilačku jedinicu i policijsku upravu, saobraćajnu policiju koja daje ogroman doprinos povećanju bezbednosti saobraćaja, ali svi mi pomalo, polako podižemo tu lestvicu kada je bezbednost saobraćaja u pitanju. Nizak stepen saobraćajne kulture ima za posljedicu visok broj povređenih i poginulih u saobraćaju, zato svi zajedno moramo raditi na tome da u budućnosti taj broj svedemo na nulu, navode iz Saveta za bezbednost saobraćaja.